Jeste li to shvatili kao poraz? Živjeli kao poraz? Jesam. Mm. Jesam zato što u sve ulažem jako puno. Ulažem u ljude, u veze, u posao, u rad, puno dajem sebe. Puno sebe dajem drugima, puno sebe dajem ljudima. Onda možete zamisliti koliko sebe dajem u vezi. I onda kad stignemo do ovoga, onda ne možete da ne shvatite kao poraz. To jeste bio moj poraz, moj lični poraz, jer nisam uspela da održim nešto. Jer meni je porodica, evo ja sam vas pozvala ovde, ja sam izuzetno porodičan čovek. Mm. I za mene je kuća, porodica, dom, deca. To je ono što, nove godine, jelka, Deda Mraz, sve ono što je toplina porodice, to je ono što mi znači. Ne celebrity izlaženja, ne nešto gde gradite sebe u nekom drugom pravcu, nego to kad mogu da držim decu za ruku, kad mogu da budem okružena prijateljima, to je ono što volim. I onda kad vam se tako nešto raspadne, nekom poput mene, koji je gradio svaki centimetar i svog života i svoje porodice i svoje kuće, to je zaista veliki poraz. I nekom jačinom i tim autentičnim emocijama kojima sam sebi govorila, ako to više nije to, to onda nisam više ni ja. I to mi je dalo snagu da izađem iz toga i da krenem dalje i da ne odustanem ni od sebe, ni od verovanja u ljubav. Za mene je ljubav zaštitni znak u smislu istinske ljubavi prema ljudima i da znam da postoji, kad se jedna vrata zatvore, postoje neka druga vrata da se krene dalje. Mada je taj period mog razvoda zapravo nosio i period nekih poslovnih krahova, poslovnih promjena u životu. Ja generalno nisam dete sreće. Dakle, imate ljude kojima, ono, kod cakani, sve ide od ruke, nekako, gdje god se pojave nešto im, sve ide lagano. Kod mene sve ide kontra. Hoćete li se ponovo davati? Neću sigurno. Neću sigurno zato što, moram da priznam, ovo baš i nije psihoterapijski što ću sad reći, ali za mene je brak institucija za uništavanje ljubavi. Dogod ne potpišete, se trudite. Kad potpišete, ljudi počinju da podrazumevaju jedni druge. I potrebno je jako puno mudrosti da biste ostali u braku, a nisam sigurna da mi polažemo upravo tu vrstu mudrosti da bismo održali brak. Je li to zbog zaista toga, tako? Pa eto, ja tako mislim, ali to ne znači da ne volim. Ja niste jedini koji to kažu, zato to pitam. Ja sada mislim da imam, da zapravo ja sam sada u jednoj pravoj, mudroj, iskusnoj ljubavi. Ja sam sada u vezi s jednim čovjekom, dvoje ljudi koji su imali prošlost, koji na dostojanstven način grade budućnost, neko kome su deca na prvom mestu, i ja sam zapravo otkrila jednu sasvim novu i drugačiju vrstu ljubavi, tako da posle jedne ljubavi dolaze nove, ako ste otvoreni, ako ste i stare nešto naučili. I ako prihvatite lekcije, prihvatite greške, onda krenete dalje. Da. Dakle, ali apsolutno verujem samo u jednu stvar i dalje, samo u istinsku ljubav. Dogod ona bude trajala, to je nešto što je, gde se mi svi osjećamo dobro. I tad niste anksiozni. Da.